walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you. Oh, pretty woman. Dobro veče i dobrodošli u emisiju Šopinholičarke. Mesto gde se svake nedelje dve devojke ili žene takmiče u tome koje će bolje izneti pravu odevnu kombinaciju na zadatu temu. Ukoliko i vi želite da budete šopinholičarka, prijavite se na 064 015 0080 ili pošaljite mail na shopinholičarka@pink.co.rs. A ko će ove nedelje biti šopinholičarka, odlučuje žiri, modni žiri. Svake nedelje imamo dva stalna člana žirija, pa red je da predstavim naravno prvo damu. Sa nama je svake večeri u emisiji Šopinholičarke Snežana Dakić, modna urednica, autorka emisije i voditeljka Život u trendu. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našla. Kako ste? Odlično. Željno iščekujem da upoznam naše večerašnje takmičarke. Takođe, pozicija je vaša kao i uvek, prvo mesto. Zatim sa nama je i modni dizajner, modni novinar, a moram da naglasim i direktor Fashion TV-a za Istočnu Evropu, Igor Todorović. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, poštovanje. Kako ste, Igore? Jako dobro, hvala. Jel ste spremni da ocenjujemo? Jesmo. Dobro, izvolite, sedite. A svake nedelje mi imamo i gosta, trećeg člana žirija, a ovoga puta sa nama je voditeljka i novinarka televizije Pink, Aleksandra Jeftanović. Aleksandra, dobroveče. Ćao, dobroveče. Kako ste? Smo na vi ili na ti? Na ti. Onda sam dobro. Odlično, studio, dopada ti se? Super, videla sam, sve mi se dopada. Sjajno, šopinholičarka si? Da. Da? Šoping obožavaš? Pa ne bih o tome, malo je ova emisija za sve moje ženske muke, ali dobro, nisam jedina, to me bar teši. Nisi, svakako nisi. Hvala ti što si došla, izvoli sedi, dobrodošla. Ja verujem da Igoru sad potoman, onako između dve crnke i sa jednom plavušom. A ono što želim da naglasim je da ćemo od večeras svake nedelje imati u emisiji poznatu ličnost koju ćemo dati 30.000 dinara i ona će se oprobati u šopingu i probat će da recimo sklopi jednu dobru odevnu kombinaciju za javni nastup. A o kojoj poznatoj ličnosti je reč večeras vidjet ćete u toku emisije. Sada je red da pogledamo i profile večerašnjih takmičarki. Jedva čekamo da vidimo kako su devojke prošle u šopingu i naravno koja garderoba se nalazi u njihovim plakarima, ali pre svega toga idemo na onaj novitet o kome sam pričala na početku emisije. Dakle, reč je o našoj pevačici Granda Katarini Živković, koji smo dali 30.000 dinara i poslali u šoping. Njen zadatak je bio da kupi odevnu kombinaciju za javni nastup, pa hajde da pogledamo kako se ona snašla. Ja sam u Ušću, dobila sam 30.000 dinara. Moj zadatak danas je da pokažem mladim devojkama kako iz ovu malu sumu novca, kako se možete obući za scenu. Za scenu volim da izgledam efektno. Ovo bi meni ekstra stajalo, ovo moram da probam definitivno. A i nije skupa. Bez obzira što i cene nisu visoke, ove haljine same po sebi deluju jako skupo. Ovo bi meni ekstra stajalo, samo možda sam ja više za varijantu onako nekih kraćih koji možda više otkrivaju nego što sakrivaju. Inače, ova haljina je fenomenalna. Čak sam je videla na jednoj našoj voditeljki. E da, ovu haljinu ja mislim da svaka devojka definitivno mora da ima u svom garderoberu. Meni je ovo fantastično. Ja volim kada je haljina ovako sama po sebi efektna, bez nakita, bez bilo čega što dodatno može da kvari ovaj njen izgled. Pogotovo ove krljušti, a to na sceni deluje perfektno. Uz ove krem haljine bi mi odgovarale naravno neke cipele boje kože sa visokom potpeticom, zato što zna se da ženi najlepše stoji visoka potpetica, jedna šesnestica. Ali naravno, mislim, najbitnije je da mi bude udobna, zato što nekad na nogama znam da provedem i po 4-5 sati. Ova haljina je super, ekstra, prelepa je. Znaš, ono za svaki dan. I ovaj kaput koji je presledak, takođe cena mu je smešna. Mislim, za njega je 10.000 jako smešna. A sladak je. E, sada ćemo sve ovo da promodimo kako će mi stajati. Evo jednu sam obukla. Pa sad vi
ocenite sami kako mi stoji. Ja sam prezadovoljna zato što je haljina preslatka. Osjećam se komotno. Smatram da mi lepo stoji, naravno, ne uz ove cipele. Nikako. Ali to nam je sljedeći zadatak. Evo, probala sam i ovu. Haljina je dobra za scenu, zašto da ne? Ipak smatram da mi bolje stoji ona prva haljina zato što možda je malo atraktivnija, bolje mi stoji u grudima. Ajde, probat ću i treću i onda ću da uporedim kasnije sve tri. Ovu treću kad sam probala, shvatila sam da... Wow! E, to je ta priča. Evo, što bi rekli, treća sreća. Nekako ova mi se za sada najviše sviđa zato što je... Pa mislim da na njoj piše moje ime, definitivno. I mogu da vam kažem da je ona najjeftinija. Ove ostale su koštali po 13-14 hiljada, ova košta samo 3-4 hiljada. Ali nema veze, ona, eto, sama po sebi deluje jako skupo, bez nakita, bez frizure, bez ičeg, ona je sama po sebi stvarno prelepa i, mislim, lepo mi stoji. I sad, ja imam još jedan mali problem, a to je što mi se onaj kaput nenormalno svideo. Iskreno, baš mi briga da li ide ili ne ide. Meni kaput stoji prelepo i haljina mi stoji fenomenalno. Ja ću ovo nekako fino da iskombinujem i niko mi ništa neće zameriti, meni je ovo fantastično. I tako to, i tako to, još da pronađemo neke cipele. Eto, eto, ovo mi se jako dopada, samo što naravno nije za scenski nastup, ali ako mi ostane para od haljina i cipela i nakita, ovo ću morati da kupim za posle nastupa, mislim, ne mogu da se vraćam u onoj haljini. Ovo je stvarno prelepo i ovo ću kupiti... Jedino ako mi ostane nešto do onih 30.000. I lepe i udobne i savršeno bi odgovarala ono haljine. Mislim da će bi više odgovarati ove sa zatvorenim prstima, zato što ću moći da ih nosim i ovako, a ne samo za nastup. Eto tako, kupili smo cipele, mislim da je ostalo dovoljno para za nakit. Želim da pronađem neke minđuše koje će biti neutralne, tačkice. Ne samo da sam uspjela da kupim i torbu, i cipele, i minđuše, i jednu divnu haljinu, naravno koja mi sve ovo prelepo stoji, čak mi je ostalo... I sasvim dovoljno para da kupim i onu haljinu koja mi se dopala. Naravno, nije za nastup, ali jeste za svakodnevnu šetnju. Videli ste dakle kako se Katarina Živković snašla u šopingu. Dakle, devojka je uspela za 30.000 dinara da kupi haljinu za nastup, cipele za nastup, jedne fine minđušice, torbicu, kaput, a preko toga i haljinu koju je odmah zapazila. Žiri, šta vi mislite? Da li se ona dobro snašla? Je li umela ona to fino da iskombinuje? Bila da pokažemo kako sa tom sumom novca može svašta nešto da se kupi. Mislim da je ona dosta stvari pazarila za te pare i dobro se u tome snašla. Što se tiče kombinacije cipela i haljine za nastup, mislim da je dobro odabrala. Možda tašnica mogla da bude drugačija. I rekla bih da onaj kaput neće baš da joj se slaže uz tu večernju kombinaciju, ali dobro, slagaće se sigurno uz ovu SMB za dnevne prilike. I lepo je videti da jedna mlada pevačica zapravo ne pati od toga da se okiti u lažne Louis Vuittone i druge stvari koje su zapravo i jeftine po novcu i izgledaju jeftino i neuverljivo i nije zaočekivati da neko ko se pevanjem bavite godinu ili dve ima tako visoke honorare da bi sebi mogla da priušti tu preskupu firmiranu garderobu. Tako da je to taj jedna desetka za skromnost. Da, sjajno. Igore? Postigla je dosta toga za neki novac koji nije ni mali, ali opet s druge strane nije ni veliki. Ako gledamo po komadnu šta je ona sve kupila, ona dobije plus u svesku. Što se tiče estetike, tu se baš nešto ne bi složio oko nekih stvari, ali s obzirom da je ona imala tu krilaticu koja je tako proletala da piše njeno ime na određenim komadima, ajde da joj verujemo da se u tome dobro osjeća, pa da tu damo taj sledeći plus i završimo priču. Ona se svakako obukla i tražila kombinaciju negde za taj neki javni nastup, tako da verujem da ona šljokičasta haljina kao što i moja večeras negde ide u skladu sa scenskim nastupom i njenim javnim pretpostavljenim nastupom. Pa pretpostavljam, Shining Disco Ball, ja volim taj disco moment, mada mislim da je
Ja mislim da je samo za scenu ili bar neki detalji, eventualno za klub. Apsolutno podržavam ideju da se stil ne kupuje. To je to i da možeš biti dobro obučen i sa malo novca, ali da treba da znaš šta kupuješ, šta ti stoji, da imaš izgrađen stil, tako da to je super. U svakom slučaju videli ste kako se jedna poznata osoba obukla za samo 30.000 dinara. Kad kažem samo, mislim da ipak ta scenska odeća opet s druge strane malo i više košta. Eto, videli ste da postoji osoba koja je u tome uspela. A hajde da se vratimo i na naše takmičarke večeras, pa i da malo zavirimo u njihove ormare.